padu prve klape kod Valjeva, gde je razgovarala sa članovima filmske ekipe na čelu sa režiserom i glavnim scenaristom ostvarenja Milošem Radunovićem. Film i serija Oluja je naše viđenje rata, bazirano na istinitim pričama i događajima u kojima je naš narod ozbiljno stradao. U centru dešavanja su životne sudbine glavnih junaka, koje su veoma potresne i emotivne, u meri da svaka njihova suza zaslužuje poseban film, poručuje režiser i glavni scenarista ostvarenja Miloš Radunović. Tema je bolna odavno i mislim da je odavno trebalo da se uradi, ali eto, zahvala sam uopšte što radimo i sad to. A možda je bolje sa neke distance malo, da kad prođe vrijeme, kad malo nas sve legne, da se bavimo tako bolnim temama. Mi odavno nekako se ne bavimo uopšte našim žrtvama. Evo, posle 70 godina smo prvi put napravili film o Jasenovcu. Prosto nekako zanemarujemo naše, stalno gledamo neke tuđe stradanja, nikako svoje. I mislim da je ozbiljna tema za naš narod, da ostane zapisano i se ne zaboravi za neke buduće generacije. Pomenuli ste Daru, da li ove očekujete napade? Znate kroz šta je prošlo? Pa, da li očekujete takve napade i da li ste spremni? Potpuno, iskreno mi je svejedno. Potpuno mi je svejedno, će biti napade ili neće. Pa i ako bude to dobro za vas. Ma jo, ali kako da kažem, to je naša istina, pa sad kome se ne sviđa, neka napada. Mnogi među glumcima i sami su prošli kroz užase ratova 90-ih. Jedna od glavnih uloga u filmu tumači Jovo Maksić, koji je preživeo progon iz Krajine. To me već odavno me prati, to stalno mi postavlja to pitanje. Ja ne volim to, ne volim u celom ovom radu najbitnije je ono što mi sad radimo, tako da ja ne bi da moja neka ili moje neko preživljavanje toga da bude iznad ovog svega što mi radimo ovde. Tako da je to u svakom slučaju sve što u životu, tako i u glumi su me učili, mi proživljavamo nešto što smo već imali, vraćamo sećanja da bi mogli onaj što verodostojnije da to prikažemo. Tako da ja to sad smatram kao, ajde kažem, jednom pozitivnom stranom toga, tog svega negativnog što se dešavalo u životu, jer negde mogu na taj neki proživljeni način da dočaram i da to bude što verodostojnije. Pa igram, moj lik je Ilija, jedan običan čovek, pošto je većina ljudi u tom događanju je bavilo se običnim životom, preživljavanjem, hranjenjem svoje porodice, ali silom prilika došao je rat i došlo je sve, branili su svoju kuću i jednostavno moj lik je i personifikacija, ajde da kažem, jednog najvećeg broja tih običnih ljudi. Na čelu glumačke ekipe osim Maksića nalazi se i Zlatan Vidović, stalni član Narodnog pozorišta Republike Srpske u Banja Luci. U filmu igraju Jelena Čović, Marija Pikić, Ljubiša Miličić, Ivan Vujić, Milica Stanković i Davor Janjić, koji je tokom rata izbegao iz Sarajeva. Ja igram lik, odnosno bolje reći karakter čovjeka zbog koga je u stvari sve propalo. I tada i sad propada sve zbog takvih ljudi. Mislim, to je čovjek koji se dobro snalazi u najgorim trenutima. Ali naravno zbog toga bude, kažem. Radite na podacima koji su vam dostupni, ono, postoje snimci, postoje pisana dokumenta, postoji čak i jedan dio moje dalje rodbine koja je prošla kroz to. Da li vam je bilo teško u nekim trenucima? Pa nije, to mi je posao. Mislim, što teži trenuci, to je teža uloga, to ako je bolje napraviti, to ste radosniji. Tokom operacije Oluja Hrvatske vojske, koja je trajala od 4. do 9. avgusta 1995. godine, više hiljada ljudi je ubijeno i mnogi se i dan danas vode kao nestali. A u tih 5 dana avgusta pre 26 godina, u nepreglednim kolonama na traktorima i drugim poljoprivrednim vozilima, skoro 250.000 ljudi izbeglo je u Srbiju. Bioskopska premijera filma očekuje se već u decembru, dok će ostvarenje kao serija biti emitovano na malim ekranima od marta 2022. godine.